šareno, ove pedersku zastavu, da stavlja iza sebe, da se obuče onako šareno i da bude u tangama, nije to moralo da uradi, ali bespotrebno mi je. Glavno stari od dede mog pokojnog. Ili rade brame na golfu, kakvom golfu? 2008. godište. Popila tri čintane krizere sa... Razvezao ju si jezik, slušaj sam. Rezervisao. Juš. Nije tri dne, da sam tri dne, to je kad nisam ni pravila. Prodajem brand golf od Bojegu. Prodajem drva kradena. E, danas su moji uzeli pelet. Za koliko prodaš golfa? Možda hoće ne, imam kupca za tebe. Ako je neka lepa cena. Evo me, ljudi, ja moram da idem. Stvarno moram da idem. Hoću ja. Ako se proda neki auto, bilo koji imam kupca, koji je zainteresovan za bilo što. Pišite neke brzalice u komentarima da imamo koliko ima promila. Ja ne vidim ni ovako, kamo li sad u ovom sve. Ajde, pišite mi neke brzalice da pročitam. Evo, neću da približam telefon. Najlakše. Ođe ćeš otići više. Izađi, nemoj me gledaš. Kakav golf, samo berbam, bembara je grmilica. Bate, ja nam napišem brzalicu. Kako, kako ljepota ovaj majmun. Šta? Navrg brda mgra pda. Mišljam s pušku, misliš pušku. Jel te sada mi ispitujete ovdje, ali možda što teže. Koliko slova ima cukam, šta? Počeo da zmuzko idi možda. Meni se malo prispavalo, gladna sam. Pijena sam, žedna sam. Mislim, ljudi, ljudi, 2008. godište i da, svi mi kao što izgledam starije, tako da sam se naslušala toga opušteno. Ova brzalica je pobedila, ne znam na koju misliš novu, što sam rekao da je prvi put čujem u životu, da. Ne mogu da snimam više. Ne mogu da snimam više, majke. Ne mogu da držim oči otvorimo. Bukvalno mi, nekako ovako bi. Ovako bi sad, da. Japan je najindustrializovanija zemlja. A znam to, to je negde iz dnevnjaka fazan. Aj sad da te vidim. Tvari si jedan, deluješ pa redko kod toga. Ju, čekaj, pada mi telefon. Otorinolaringologija. E bre, materije, bre, šta je ovo? Nemaš ti više od 32 godine. Majko mila, kako je 32? Nisam 95. Prekinite, ljudi. Još 43 godine do pensije, da. Jesi to biće, ono možda, jes. 95. godište. Molim vas, pretarujte. Ništa, ljudi, ovo. Ne, ništa ne zove. Ili ima. Imam. Jeste, jedan sam biti. Znači da jedam opet.
Ima. Ljudi ne mogu da izdržim. Napuštam vas. 4,9k. Like ako biste volili da vam ide na roditeljski. Alo bre, pa nisam toliko matura. Prekinite ljudi, šta vam je. Nemam toliko godina. Kaže, like ako biste voljeli da vam ja idem na roditeljski. Pa, znači, kakav komentar strašno. Kao u zjerici. Ako treba nešto, ja ti ne mogu pomoći.